Ajmo, Karići! Mireti Drizović, Crni Bik i Ibro Karić. Borba lakša kategorija, ali rasplamsava se! Bježi malo Kariću! Može li malo aplauza, može, može! Mogla li ova produžiti borba? Pobrava borba, ovo je pravi prototip Lazarskog Vika Vodača. Aj Sokole! Aj Sokole! Dobra borba. Iće ovako vrnju današnji dan, još bolje i bolje. Pose Husike. On živi za taj dan. Čuću, malo slonice, Čuću. Njegovi generalni pokrovitelji koji kažu se u propast ne možeš. Dok je Edgira Tukića, Emina Bazevića, Aziza Tursuna, Čeno Lopo i drugi. Danas je subota, pardon, dobro je se joj rekao, sutrašnji dan, 15.5. Ko se je Husike, sve sam mislio na nedelju. Budi Sokole! Ovih mi smo nedelju, što kaže moj prijatelj. Ko Bajrije nedelja, velike je 25.000 eura. Soko od Drizovića, Crni. Zbavljanje u teškoj kategoriji. Kutanje. Hoće izmuk. Dobro se se joj ispravio. Puno vas je u areni! Pa nije se učio. Halo, nismo došli vas gledat, halo. Po jedan uz vola. U kutanje 29. maj razbadanje kod Ilke Kučukovića. On pravi koridu na Bajrinoj areni. 29. maj razbadanje. Malo trenerka, čušti malo trenerka. Sve se to govorili u borbi. Gotovo. Pa vidimo šta kažu. Soko od Idrizovića dobio borbu.